Pozdrav svima ljudi, moje ime je Ilhan, danas otvaramo Magical Chest. Probao sam normalno da zaradim nešto, ali bukvalno nema hleba toga. Tako da, dve sam pobjede samo imao, ali nema veze, idemo odmah na otvaranje Magical Chest, da baš mi druge iza gameve, baš mi druge iza dva, tako da, idemo. Bum! Najveći snimku to. To je to 10k golda. 4 elitne, 7 spirita, brzo veliki broj. Nemam pojma da će biti legi. Ja mislim da neće, neće. A ne, brate. Epic Dark Prince, hake. Bilo je premalo kartica, zato je i... Zato je ovakav bio crown chest. Mislim... Magical chest. Mislim da sam sad ću urlati po sebi, ali nešto idemo da odigramo game sa nekim bilokim. Samo da bi osvojili za crown chest, možda i crown chest da dobijem legendu. Tako da sad ćemo sačekati samo malo da mi se ovo čita, pa mi se sporno što čitam. Ok, školu ćemo prvo. Ajmo wizard i... Wow, bacam drugi stran, budu kuš. Dobra. Ajmo, onda ćemo ono rage. Onda ćemo strijeti, brat, strijeti se kad se na naše malo mjesto, ali ovdje. Ovdje ćemo zap. Ne, već što uzem malo skelta na imu bibu. Tako. Ovdje ćemo ono fireball, kako bi imu ništa sve. Sve pripremu. Ok, nećemo još fireball. Dobro. To. Dosta smo im baš skinuli oni. Ajde, da isti svi one shot. Da, nema cilj, što skinuli sve. Idemo sad sa njima. Nije bilo legendarno, ali nema veze, ne može uvijek biti sigurno legendarno. Mora nekada se obnovi od legendarno. Ok, to je to, ring through the tower, to je to, kartom da im kram čas pomoći njega da bi im legendarno. Šta imaš? Bak imam sreće. Da li opet onaj push da pokrećem ovaj plan? Teško ću opet da uspijem. Bravo, dobro je što si ga tu ubacio. Čekaj sad za balon. Da, to je to. Ovdje ćemo Hog Ridera. Hog Ridera. Znači, samo čekam. Mislim da bi se isključila snimanje, ako bi zabavio. Tako, dobro je to, ja mislim, sve u ovom. To je to. Pobjeda! I to je baš dobra pobjeda, ono, solidno. Good game, bad play. Sad ćemo otvoriti crown chest, ja mislim, bi trebalo da bude tato za ovaj klip. Ajmo da vidimo. Idemo. Okej. I... A, mislio sam ti biti jako. Dvije kartice, samo mi pali za spirita. Tako da... Ne pojma što je to. Neki bez da kupim. Šta je to bez? Šta beše bez? Šalci, ne znam te, ono, nova kartica koja bi trebala izađe. Evo ih, mislim. What? A da, ja sam ušao u arenu 8. Da, zaboravio sam. Idemo silver chest unlock. Tako da, to bi trebalo bi da budu to, da je klip. Ako vam se svidio, ostavite like. I gledajte, sada ću vam pokazati jedan trik kod Grand Challenge. Bukvalno ne morate da pobedite, osvojite 1000 golda i 400. Zamislite svih 12 minuta i osvojite 2200 golda. 20.000. 22.000. Pomoći, zbunio sam se, 22.000 i nešto golda. Tako da, to je bilo to za klip. Ako vam se svidio, ostavite like. Nije bila legendarna, ali nema veze, ne može uvijek da bude legendarna. Dobili smo
at him, like by the log. И сон мен зим баш, сутра дупер свиджа. Я когда тэгл там, вот.